Naša naredna gošća, direktorka KBC Bežanijska Kosa, docent na katedri interne medicine, kardiologije i ono što je takođe važno, nosilac liste SNS-a za Novi Beograd. Doktorka, dobro jutro, dobrodošli. Doktorka Marija Zdravković. Dobro jutro, poštovani. Doktorka, Francuzi su vama nudili mesto na klinici u Parizu. Imali ste, verovatno, ko što mnogi misle, svetlu budućnost negde u svetu sa svim vašim diplomama, sa stipendijama, sa znanjem koje ste imali. Vi ste rešili da ostanete u Srbiji. Danas podstičemo mnoge mlade da ostanu ovde. Kakav je vaš put bio i otkud to da ste odabrali da ostanete tu gde jeste, a imali ste mogućnost da odete gde god ste poželjeli? Pa da... Po mom mišljenju, najlepše mesto za život je tamo gde ste se rodili. I uvek treba da težimo da tu sebe ostvarimo. Jeste Pariz izuzetno lep grad, ali je Srbija lepša i meni je draža. Da kažem, u Parizu sam bila na jednoj edukaciji i tu sam počela se baviti sportskom kardiologijom. Posle toga sam radila i prvi doktorat iz sportske kardiologije na medicinskom fakultetu. Ali zaista... Mislim da je jako bitno da svi mladi danas imaju mogućnosti da se ostvare u zemlji gde su se rodili i gde su naši koreni. Jer znate šta, nigde nije lepše živeti i raditi nego tu gde su vam i porodica i prijatelji i vaša prošlost. I tu je bitno da se gradi budućnost. I mislim da je zaista mnogo urađeno poslednjih nekoliko godina, pre svega od strane predsednika Vučića, posebno da mladi ljudi ostanu u zemlji, naravno aktivnošću svih članova vlade, ali ta politika koja to je u stvari prava nacionalna politika. To je politika za preporod zemlje, jer je jedan od osnovnih nacionalnih ciljeva da oni koji su najbolji i koji su zaista se pokazali kao najrevnosniji studenti, koji su posvećeni onoj struci čime se bave, ostanu u zemlji da svoje znanje prenesu svom narodu i da unaprede život svojih sunarodnika odakle su oni. Dobro, vi ste jedini kardiolog u Srbiji koji radi kardiomagnetnu rezonancu srca. Evo, ili bi se vam bar pojasnili šta to tačno znači, da kažem, za nas koji nismo naravno iz struke. I ako ste jedini u Srbiji koji ovo radite, što znači da svi ti mladi ljudi koji žele da napreduju imaju mogućnost da napreduju, pa čak i u Srbiji, pošto negde to verovalo se da samo negde drugde to može. Pa ta kardiomagnetna rezonanca, to se u narodu zove magnet srca. Kao što mi kažemo magnet kičme, eto magnet srca, to je nova metoda za ceo svet, s obzirom da se pojavila u poslednjih, da kažem, 10 godina, a poslednje 2-3 godine svi su uvideli koliko ona informacija može da da i ona se ne koristi kod svih pacijenata. Ona se koristi samo kod najtežih pacijenata, gde ostale dijagnostičke metode, kojih imamo puno u kardiologiji, ne mogu da daju odgovor na pitanje o čemu se radi. Magnet srca smo počeli da radimo u Srbiji pre 10 godina i pre svega kolege radiolozi, ali s obzirom da se radi o srcu koje je ovako predmet našeg stručnog bavljenja, i ja sam krenula na edukaciju kao kardiolog i prvi sam kardiolog, ali ima puno kolega koji su trenutno u edukaciji i to je metoda koja uzima maha i mi smo u okviru toga prošle godine organizovali, ja sam bila organizator prvog Balkanskog kongresa o kardiomagnetnoj rezonanci, gde smo pozvali kolege iz celog regiona, znači iz svih balkanskih zemalja, on je održan ovde u Beogradu. I imali smo jedno 20-ak najuticajnijih stranih predavača. A zašto je to bitno za naš, da kažem, naše ljude u Srbiji? Pa bitno je zato što mi sad imamo jednu metodu koja je vrhunska metoda i gde da je nismo razvili, mi bi morali da šaljemo pacijenta u inostranstvo, ali mi smo je razvili, između ostalog, u nekoliko centara u Srbiji se radi, jedan od tih centara je bolnica KBC Bežanijska Kosa, gde sam ja direktor i zaista imamo ogroman broj pregledanih pacijenta, skoro 1000 do sada. Znači da ne samo da ne šaljemo sada naše ljude za takve situacije vani, nego i drugi dolaze kod nas upravo da bi obavljali takve preglede. To je potpuno tačno, mi imamo pacijente iz Crne Gore, mi imamo pacijente
pacijente iz Republike Srpske. Skoro smo imali pacijentkinju iz Makedonije koja je došla u KBC Bežanijska Kosa i zaista to su najteži pacijenti kojima život zavisi od postavljanja prave dijagnoze. Da biste dali pravu terapiju, morate da postavite prvo pravu dijagnozu. Ako imate pogrešnu dijagnozu, pogrešno lečite čoveka. Doktorka, vi, iako ste i lekar i direktorka Bežanijske Kose, vi ste ušli u politiku. I negde sve češće danas govorimo o jakim, uspešnim ženama. Ženama koje su kadre da menjaju i budućnost, ali često se postavlja pitanje koliko je to moguće. Kako ste uspeli i zašto ste uopšte odlučili da uđete u politiku? S druge strane, vi ste na vašoj funkciji i obavljate renosno vaše poslove. Kako se je sad to spojivo? Jedno i drugo. Pa da vam kažem, to nije ništa čudno. To je nešto što je normalan sled događanja, jer ako želite dobro svom narodu i verujete da nešto možete da pomognete, a svako od nas se trudi svojim radom i stručnim angažmanom da uradi nešto najbolje što može u struci, ali je vrlo bitno da zaista i na tom globalnom planu, jer šta je politika? Pa politika je način da mi dobijemo što bolje uslove da bi živeli, da bi radili, da bi se razvijali i da nikad ne dođemo u situaciju, recimo, u kojoj sam ja bila pre 20 godina kad sam završila medicinski fakultet u Beogradu kao student generacije. Znate, u trenutku razmišljam da li ja treba negde da idem da tražim posao ili ima li mesta za mene ovde. Tako da mislim da upravo politika koju vodi predsjednik Vučić, pa i Srpska napredna stranka, da kažemo, otvorena je politika koja je Srbiju izvela iz jednog perioda koji je bio vrlo težak. On je bio težak ne samo materijalno sa zaduženjima, on je bio težak i za nas kao na stručnom i naučnom planu, jer mi uopšte nismo bili prepoznati kao jedna, da kažem, ozbiljna sila. Srbija je izuzetno jaka zemlja na medicinskom planu, u stručnom i naučnom u ovom trenutku i to nikad ne bismo postigli na način da nije bilo političkog angažovanja na najvišem nivou. I mogućnosti zapravo za sve to. Evo vidimo, puna je Srbija novih kliničkih centara, stižu i uređaji, najsavremeniji, nema tehnološkog otkrića u medicini da se ne primenjuje u Srbiji. Ranije su bile liste čekanja, bili su liste čekanja i za lečenje u inostranstvu. Sve to može da se radi u Srbiji, osim nekih retkih bolesti koje se i zaista leče samo određenim centrima. Mnogo se promenilo zahvaljujući politici. Politika u Srbiji je shvatila značaj medicine. Sad, srpska medicina je centralna u regionu. Svi su okrenuti ka Beogradu. Da, ali opet ishodno tome, pored svih raznih radnih grupa Evropskog udruženja, vi ste također naš predstavnik, ako mogu uslovno reći, s tim da ste jedina žena iz naše zemlje koja je dobila stipendiju Evropskog udruženja. Šta to znači? Koliko je to važno upravo za Srbiju i za ovo što je sad kolega Marić pomenuo, za to unapređenje našeg zdravstvenog sistema i mogućnosti da se naši ljudi upravo ovde leče, da ne moramo... Vi svi vidite i naši pacijenti i svi koji radimo u zdravstvu, mi vidimo da je za prethodnih 8 godina sa naglašenim tempom prethodne 4 godine urađeno toliko što nije urađeno za 20 prethodnih godina. Mi, lekari, zaista želimo svoje znanje da primenimo, ali ukoliko nemamo adekvatne aparate, onda su sve edukacije na neki način uzaludne. U medicini postoji pravilo da je bitno da imaš na čemu da radiš i da znaš kako da radiš, da imaš i znanje i sa nečim da radiš. U ovom trenutku ogromna ulaganja u zdravstvo su dala zaista izvanredne rezultate. Su nama liste čekanja smanjene. Drugo, mi brže dolaze, pacijenti brže dolaze do dijagnoze. Nema više lutanja, pa imamo 5 pregleda. Mi sad, pa dok dođemo, prolaze meseci, terapija kasnije i tako dalje. Ono što je važno za svaku zemlju, za sve nas u struci, je da se naš glas čuje i na tom evropskom nivou, jer samim tim našim angažovanjem i strukom mi uvodimo zemlju i oni nas prepoznaju kao zemlju koja je izuzetno evropski razvijena, koja ima razvijenu medicinu, gde su ljudi zaista na visokom nivou, stručnjaci, lekari. Ja sam jedan od dobitnika, zaista prva žena u Srbiji koja je dobila stipendiju Evropskog udruženja kardiologa za srčanu slabost. To je poseban program koje je Evropsko udruženje za srčanu slabost
srčanu slabost je razvilo s obzirom da je sve više pacijenata u celom svetu, a i u Srbiji koji imaju taj problem. Mi sad imamo izuzetno dobro lečenje akutnog infarkta miokarda, ali onda nam povećava se broj pacijenata sa nekim oštećenjem srca i jako je bitno da te ljude adekvatno dijagnostikamo i dajemo terapiju, jer onda oni imaju izuzetno dobre uslove za kvalitetan život, ne samo za dugačak, nego i kvalitetan život. To je bio konkurs i tu je bilo preko 600 prijavljenih iz celog sveta, na 62 je izabrano i iz Srbije sam ja jedina žena. 2 godine je trajalo to postdoktorsko usavršavanje u Cirihu i ja sam to završila prošle godine u oktobru svečanim uručenjem posebne nagrade u rektoratu univerziteta u Cirihu. Bila sam vrlo ponosna jer u tom rektoratu na diplomu medicinskog fakulteta u Cirihu dobila prva žena lekar u Srbiji. Draga Ljočić je bila i ona je zaista školovana u Cirihu. To uvek su srpski lekari bili vodeći. Ali i naši lekari su uvek bili širom sveta. I vaš CV je to vama negde i omogućio s tim da ste se vi usavršavali i u Francuskoj, i u Nemačkoj, i u Americi. I dobili ste upravo, kao što sam malo pre pomenula, tu šansu i za Pariz. I vi ste nekako ipak odlučili da svo to znanje koje imate svetsko, koje se skupljalo, upravo implementirate u bežanijsku kosu. Kako se to pokazalo? Vi ste već 5 godina, je li tako, na čelu KBC Bežanijska kosa. Puno je tu, verovatno, i žrtvovanja bilo potrebno. Znanja ste imali, ali i podrške i porodice, okoline, podrške države i svega ovoga što sada upravo govorite. Kako vidite sada tu situaciju? Ja sam pre svega čovjek struke i nauke i to je nešto što je mene izuzetno interesovalo. Ja sam konkurisala na sve te stipendije u svetu i vi kad pošaljete vaš CV, te komisije su vrlo raspoložene da vas pozovu, jer oni vide iz CV-a da vi imate određeno znanje. Oni vas pozovu, onda vam daju, to je bitno da kažem za mlade ljude, oni vam daju da radite. Znači, njih ne interesuju samo vaše diplome. Oni vas odmah provere koliko znate. Šta je teorija? Šta je praksa? Tako je. Znanje jezika je vrlo bitno. Ja govorim 3 svetska jezika. Engleski, nemački i španski. I onda kada oni vide da vi vladate materijom, a uz to i da imate reference, oni ne oklevaju. Oni odmah vama ponude uslove da ostanete. To su vrlo lepi uslovi. Ja sam bila i u Čikagu, na Northwestern Hospitalu, bila sam u Cirihu, bila sam u Berlinu. To su lovci na talente u vašoj struci. Jer oni se bore i za lekare, kao za košarkaše, fudbalere. Njima je vrlo bitno, oni nemaju ulaganje u taj kadar koji dolazi. Oni uzimaju visoko školovani kadar. Ali ono što je jako bitno, bitno je zaista svako sebe pita šta hoće. A ako vi imate... A jesi dvoumila da ostaneš? Je li bilo dileme? U jednom trenutku kada sam imala situaciju da kao najbolji student medicinskog fakulteta 3 puta na konkursu za asistenta me, kako da kažem, prolaze, vidim da me ne biraju, ja sam zaista u tom trenutku razmišljala. Međutim, onda sam razmišljala šta ću da ja radim posle 1 mesec kad shvatim da ja tu ne pripadam. Vi vidite da vama korenje nije tu i vi možete tu da budete malo, ali treba ceo život provesti negde gde se ne osjećate da ste svoji na svome. Da li to vaše iskustvo koje ste tada možda stekli i osjetili, vi ste želeli da negde i prenesete na svoju decu? Vi želite da vaša deca odrastaju upravo u Srbiji, da ih negde na to... Ja sam želela pre svega da sve što je dobro i što sam videla u svetu implementiram u Srbiji. I kada sam postala direktor KBC Bežanijska kosa, ja sam pre svega odlučila sve mlađe doktore, medicinske sestre, šaljem na usavršavanje. Mi smo značajno podigli stepen stručnosti, dobili smo te inostrane programe, uveli smo nove metode lečenja. Za 5 godina mi smo uveli preko 20 novih metoda lečenja u KBC Bežanijska kosa, svi zajedno. Mi smo povećali broj pacijenata lečenih za 36% sa istim brojem kadra. Imamo preko 250.000 ambulantnih pacijenata koje pregledamo, zakazanih, bez hitnih. Imamo negde oko 25.000 hospitalno lečenih pacijenata na godišnjem nivou. Ono što mi je uvek bitno i na čemu insistiram, da
ti pacijenti budu zadovoljni ne samo kvalitetom lečenja, nego pre svega ljudskim i humanim odnosom, jer čovjek koji dolazi u bolnicu je čovjek koji ima najveći problem. On ima zdravstveni problem i svi drugi problemi su manje bitni u tom trenutku, i novac, i posao i tako dalje. Svi su ti ljudi došli da reše nešto što je životno i tako sam ja vaspitavala ne samo moju decu, ja imam troje dece, ali ja imam jako puno studenata i ono što pričam studentima i što mi je bitno da im kažem da lekar pre svega mora da bude čovek. I da lekar mora da razume i da sasluša pacijenta, a tek onda da se uhvati dijagnostičkih metoda, jer neko može da bude izuzetno načitan i da ima znanje. Ukoliko ne sasluša pacijenta, nego se odmah hvata dijagnostike, on će ispustiti, s obzirom da mašina ne može da postavi dijagnozu, dijagnozu može da postavi samo čovjek koji pažljivo sluša pacijenta i razmišlja kako će dalje. Treba čitati one rezultate koji se pokazuju. Tako je. Najveća greška je pacijenta poslati na milion dijagnostičkih metoda. Još samo više zbuni i isprepada. Tako je, izgubi se vreme. Bez stručnog znanja to je košmar koji ničemu ne može. To je košmar i za pacijenta, a i za one kolege gde pacijent dolazi. Znate, to čuveni slučaj. Ne, treba i savjetovati i pacijentima da ne čitaju to, jer oni neće moći da razumeju to. Pa ja mislim da pacijenti i ne treba da čitaju apsolutno te nalaze, ali moraju da porazgovaraju sa svojim lekarom. I lekar mora imati vremena da porazgovara sa pacijentom i da mu objasni. Vrlo je bitno da pacijent zna od koje bolesti boluje i šta on treba da uradi. Da bi se neko izlečio, nije dovoljno da ima najboljeg lekara. Bitno je da mu taj najbolji lekar, za koga smatra, objasni kako on treba da se ponaša. Jer to je jedan zajednički odnos lekar-pacijent. Ali, doktorka, evo sada sve ovo što smo čuli, mi ranije kad smo razgovarali, nekako nismo nikada tako detaljno govorili o vašoj karijeri i o predstavljanju da li i kako mladi mogu da uspeju u Srbiji. Vi ste i pored svega toga što ste zapravo zaista uspeli, dakle, ovo je za svaku pohvalu i kao najbolji student i sve stipendije i to što ste na poziciji na kojoj jeste da uspešno vodite KBC Bežanijska Kosa, vi ste ušli u politiku. I sad se tu postavlja pitanje, što ste ušli u politiku, šta biste promenili, šta biste vi ponudili sada građanima Novog Beograda drugačije, da li nešto bolje, da li je to usavršavanje ili imao neki probleme koje su ostali decenijama unazad na koje mora doći red? Pa vidite da, mislim, ja i pored toga što imam svo to znanje, kao što vi kažete, i titule, ja sam ipak čovek. Kao i svi mi. Živiš u toj sredini. Svakodnevno gledamo šta se dešava. Ja sam rođena na Novom Beogradu, rođena sam u Bežaniji, staroj Bežaniji. To je mesto koje je prvi put pomenuto pre 508 godina na teritoriji Novog Beograda. Znači, najstarije mesto u spisima. Međutim, vi znate, Novi Beograd, kad pričamo, mi mislimo na visoke solitere i nešto što je napravljeno. Mi do skora nismo imali adekvatne, da kažem, šetalište, još uvek ga nemamo. Moja velika želja je da se izborimo i to je u našem programu Srpske napredne stranke koju predstavljam. Mi je drago da napravimo jedno reprezentativno šetalište novobeograđanima, da od tog mesta gde vi kad kažete Novi Beograd, vi mislite na ogromne zgrade. Ne, Novi Beograd ima ogromne zgrade i on liči na Velegrad, ali on mora biti metropola. Znači, mora biti kao kada vi uđete u Berlin pa imate ogroman park u Berlinu, pa imate dovoljno kiseonika, ne možemo mi da rešimo problem aerozagađenja, u jednom trenutku smanjujemo broj vozila i tako dalje, svi se bune. Lokalna samouprava je izuzetno bitna. Ja sam na listi za lokalnu samoupravu. Nemoguće da se nešto reši ukoliko ulaže Republika, ukoliko ulaže grad Beograd, kao što je do sad bilo na Novom Beogradu, a lokalna samouprava mora više da ulaže. I upravo je neka ideja da se ta lokalna samouprava, koja najbolje zna potrebe tih građana Novog Beograda, zato što je sa njima tu, više bude angažovana. I osnovni cilj Srpske napredne stranke, gde sam ja prva na listi, je da mi dobijemo
mogućnost da kao lokal više ulažemo, više razgovaramo s građanima, više razumemo potrebe tih ljudi, pa da ulažimo i u vrtiće, da dignemo broj vrtića, ali od strane lokala. Do sad je davao grad, davala Republika, a znate, lokal ima ogromna sredstva. I jako je bitno ta sredstva usmeriti i prema vrtićima deci, i prema boljim uslovima u školama, gde imate Novi Beograd koji ima najveću predškolsku ustanovu u Srbiji, ali moramo povećati broj mesta u vrtićima na Novom Beogradu, jer je u stvari to najveća opština u Srbiji. Jedna od najperspektivnijih. Najbrojnija opština. Tako je, najbrojnija. Mi imamo... ima površinski... ima većih površinski, veća je tako Palilova, je. Površinski, ali pošto, da kažem, pošto grad i opštinu čine ljudi, a ne teritorija, ona jeste, najveća, je li ona veličine po broju stanovnika? Crna Gora je ogromna, ali mi kad pogledamo je broj stanovnika, od Crne Gore. Pa tu se trkaju, vidjet ćemo ko će, ali tu negde. Vrlo smo ali blizu. Ali ti nisi gledala samo, kad si išla na usavršavanje u inostranstvu, samo ono što dostignuće u medicini, nego si gledala kako ljudi žive. I sve to što si videla, ti si rekla, kad bih ja o nečemu odučivala, ja bih primenila ono što sam videla u Švajcarskoj, u Americi, i ti to sad želiš da primeni. Ja mislim da Novi Beograd može da bude lepši i od Švajcarske, i od Ciriha, i od Berlina. Mi imamo te potencijale. Samo je bitno da u tom smislu i razmišljamo i da mislim, te programe i projekte koje mi imamo u svom planu Srpske napredne stranke, da ih realizujemo. Jel, sa dolaskom tih projekata i programa mi ćemo zaista imati nešto. Evo, sve to što govorite, da li smatrate za sebe da ste vizionar? Pa, to je vrlo teško. Vola bih drugi da me ocene, a to će vreme i da pokaže. Jer ipak sam ja još uvek mlada da bi dobila, znate kako, treba da proći malo vremena i tako, ali mislim da nešto što sam želela da postignem u medicini i u struci, za 5 godina u KBC Bežanijska Kosa sam postigla i tu bolnicu približila kada je ovaj ruski tim koji je dolazio za kontrolu korone, ušao na Bežanijsku Kosu. Pa znate šta, oni su bili zbunjeni izgledom Bežanijske Kose, kako s polja, znači tom i urađenim parkom, tako našom bolnicom i organizacijom, i ovaj šef tog ruskog tima, major Valerij Kakimov, on je meni rekao, ja nisam znao da postoji ovakva bolnica u Srbiji. Tako da često nama dolaze, meni je bio gost profesor koji je načelnik kardiologije AKH bolnice u Beču. To je jedna od svetski najpoznatijih kardiologija, koji je isto došao, obišao bolnicu, i on je rekao, onako zbunjen prošle godine, ali Marija, vi imate sve što mi imamo u AKH, samo imam utisak da kod vas to nekako organizovanije, pošto on kaže, ja stalno imam probleme, previše ljudi imam. Vi imate, ja kažem, mi smo najmanji KBC. A on kaže, ali to vam je možda i dobro, jer je kod vas organizacija savršena. I znate, kad dobijete kompliment, mi svi znamo šta treba da unapredimo. I kod nas, i u bolnici, i u našem gradu. Ali znate, kad neko dođe tako iz zemlje koja je visoko razvijena, evropska zemlja, iz klinike koja je vodeća u svetu, ne samo u Evropi, i kad vam kaže, ja, vaša klinika je fantastična, i da kompliment svim onim ljudima koji tamo rade, a rade vredno i lekari i medicinske sestre, ne medicinsko osoblje, da bi to... Tu se vidi jedna složnost i jedna, da vam kažem, da bi nešto radilo i funkcionisalo, mora da postoji složnost. U našoj ustanovi postoji ideja da se mi trudimo za ustanovu, da se mi trudimo da se prikažemo pacijentima zbog kojih mi postojimo. Mi radimo u pacijenu. Doktorka, sada slogan i vaše liste jeste za našu decu. I govorimo, upravo smo želeli da, da kažem, preko vas vidimo jedan put od uspešnog školarca, uspešnog studenta, nekoga koji je uspeo u svom poslu, i govorimo takođe u kampanji o jakim i uspešnim ženama. I negde se namislilo, ste baš vi negde predstavnik toga, jer zaista jeste, rekli ste se ostvareni porodični, imate 3 dece, vaš suprug je takođe specijalista u vašoj oblasti, i mnogo puta ste pomenuli da bez podrške porodice mnoge stvari ne bi mogle da se urade. Sve ovo kada sada sumiramo i kada predstavimo da i u Srbiji može, dakle, da postoje neki uslovi koje treba ispuniti, na šta ste najponosniji?
Da li na karijeru, da li na porodicu, da li na to što sada ste došli u poziciju da nekome drugom pomognete, ne samo kao zdravstveni radnik, nego već i kao političar? Pa, mi žene imamo ogromnu energiju i uvek znamo kako treba i šta treba, ali je bitno da imamo podršku porodice, jer je to neka posebna snaga koja nam omogućuje da ostvarimo ono što mi vidimo, imamo ideje naše, jel tako, ciljeve, i ta podrška porodice je izuzetno bitna. Od podrške one koju dobijete iz kuće u kojoj ste otac, majka i tako dalje, pa posle kroz život vi uvek idete, imate brata, supruga, pa i decu, vrlo je bitno da vas i deca podržavaju i da vas razumeju i da se osjećaju ponosno što ste... I kad niste kod kuće, i kad ste na poslu 24 časa. I evo, za zdravstvene radnike znamo kako izgledalo konkretno vreme korone, kada mnogi zdravstveni radnici nisu mesecima otišli kući. Trebalo je to razumeti. To je bila naša obaveza, i kao što vojnik ima obavezu da brani zemlju. Vi znate šta je prošla Kraljevina Srbija u Prvom svetskom ratu. Vi znate kako su naši vojnici digli avione i kad je NATO nas bombardovao. To su svetli primjeri srpske istorije. I korona i bitka sa koronom je jedan od najsvetlijih primjera srpske istorije, kada su srpski medicinski radnici, znači doktori i sestre, preuzeli na sebe da bore i odbrane ovaj narod, jer je narod trebalo sačuvati. Naravno da je to jedan virus gde su jako bitne mere protiv epidemiološke. Ja mogu da vam kažem da sam i ja i moj suprug i moje troje dece preležali koronu, ali smo je uspešno preležali i izborili se sa tom bolešću. Kako izgleda korona? Korona je... Je to grip? Šta je to? Zapaljenje pluća? Šta je korona? Korona izgleda drugačije kod svakog. Tu je jedna opasnost tog virusa. On se različito prezentuje. I ako vam kažem da je od nas petoro svako imao drugu kliničku sliku... A ste vi jedno od drugih dobijali? Pa, znate kako, meni su se razbolela deca za Vaskrs. Nismo uopšte ni sumnjali da je to korona. Jer, ali, mislim, jer deca nigde nisu izlazila, a suprug i ja smo radili pa smo bili zdravi. A možda ste vi njima doneli korona? Pa, da vam kažem, onda se razboleo suprug i suprug je bio u bolnici, a onda smo mi svi testirane i onda se videlo da ja imam IgG antitela, znači jasno da sam ja donela. Ne, ti si donela, možda bi COVID bolnica bili. Mi nismo bili COVID bolnica, ali moram da vam kažem, mi smo imali veliki broj kontakata sa COVID pacijentima, jer pacijent kad mu nije dobro, on ne može da vidi da ima COVID. Da, onako ima, vi imate pravo da čovek koji je u inkubaciji ili ima početne simptome COVID-a, znači da ima i bol u grudima i da ima i povraćanje i da ga boli želudac i da ga boli noga i kičma, takvi pacijenti su došli kod nas i mi smo prva bolnica civilna koja je napravila trijažni šator. Imali smo trijažu u dva dela, znate, i mi smo time sprečili da se pacijenti jedni od drugih inficiraju dok čekaju pregled, jer smo imali adekvatne mere. Mislim, ruska delegacija je bila oduševljena protiv epidemijskim merama. Oni su to čak slikali i pravili su reportažu, jer tad u Rusiji još korona nije dolazila. Korona ide od potpuno virusa koji ne daje nikakve simptome do blage kliničke slike kada osjećate neku malaksalošt, možda vam malo curi nos, ali ko će misliti da je korona ili ima milion drugih virusa. I naravno, ono što je najgore do ekstrema kada se razvija zapaljenje pluća, koje najčešće se izleči dobro. Vi znate da su naši pacijenti dobro izlečeni, ali postoje slučajevi gde prosto takva je reakcija organizma, svaki organizam drugačije reaguje i to ide. Ali jedno ste me pitali, pa na šta ste najviše ponosni, to sam vas pitala, to sam želela da čujem od svega ovoga što smo sada... Ja sam najviše ponosna onda kada... Reću vam, moji studenti i moji mladi doktori s kojima radim dugo, već 22 godine sam ja na Bežanijskoj kosi, dođu i
kažu, pohvale se, hvala vam docentkinja, vi ste nas naučili to, to i to, a ja sam imao takav slučaj, ne samo u medicini, nego i u životu, jer mi kad radimo dosta životnih situacija, mi kažemo paramedicinskih, one nisu vezane u knjizi, ni u jednoj knjizi se neće naći opisane, ali su vrlo bitne za život. I to što sam nekako uvek bila svoja i što imam jednu osobinu, ja jako insistiram na pravednosti i časnosti, bez obzira po bilo koju cenu. Znači, za mene je bitan častan i pošten rad i ono što si postigao u životu, da si postigao isključivo svojim radom i kvalitetima. I na tome insistiram, tako da sve one koji su zaista časni i pošteni, ja podržavam, pa sada i ovim... Dakle, vi verujete da i želite da prenesete svima da pravda postoji. Onaj ko uspešno, ko se trudi, ko radi, da uspeh ne može da dostaviti. Da, ali se moramo boriti za nju. Nije uvek lako. Najčešće je izuzetno teško doći do cilja, pa vi vidite i po mom primeru. Vi vidite i po mom primeru, ali nikada ne treba odustajati. Ako veruješ u nešto i ako si sve postigao svojim radom, onda nemoj ništa da brineš, samo radi časno i pošteno. I to je uvek, kad mene pitaju moje mlađe kolege kako ćemo dalje, ja uvek kažem samo radi časno i pošteno i nemoj ništa da brineš. To je jedini siguran put. Tako je, to je jedini pravi način. Doktorka, hvala vam najlepše. Hvala vama na divnom gostovanju. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.